Nakon više od 20 godina, novobečejska publika ponovo ima priliku da uživa u grafikama Dragana Karlavarisa u okviru izložbe izložene u Galeriji Narodne biblioteke u Novom Bečeju. Uz pomoć svojevrsnih instalacija, samog umetnika, grafike su ljubiteljem umetnosti predstavljene sinoć, a prisutnima su se ovom prilikom obratili Vladimir Davidović, direktor Narodne biblioteke i sam autor izložbe Dragan Karlavaris. On je ovom prilikom pre svega istakao činjenicu da u Novom Bečeju izlaže po treći put, posebno se osvrnuvši na inspiraciju koja potiče iz 90. godina prošlog veka i sankcija u Srbiji. O tome kaže. Imao sam dve čak izložbe u Novom Bečeju. Prvu, ja mislim, skoro pre 15-20 godina, grafika, nakon toga 5-6 godina sam imao izložbu crteža. I evo sada konačno i još potpuno novi radovi. Znači, prethodna koncept je bio 90-ih i bilo je dosta mračno. Ova je isto inspiracija iz tog vremena, ali mislim da je veselije malo. Grafike su takve da, grafika je inače stara disciplina, ali ja radim tako grafike da se vidi i osjeća da je to duh ovoga vremena. Tako da radim sa pločama koje se mogu kombinovati na najrazličitije načine i to se i vidi, ja mislim, na radovima. Inspiracija je iz 1993. godine, ako se sećate, kada su bile sankcije i kada su prodavnice bile potpuno prazne. Meni je to bilo fascinantno da uđem u samouslugu gde nema apsolutno ništa, samo police i, na primjer, dve četke za WC ili dve metle ili tako nešto. Naravno, ovi radovi nisu bukvalan prevod toga, nego sam to transponovao u svoj likovni jezik. I, kažem, kombinuje se tako da se može napraviti od istih elemenata mnogo različitih grafika. Čak sam ovaj put za ovaj ciklus koji sam napravio pripremio da na izložbi mogu i gledaoci da kombinuju moje elemente, iako mi se nešto svidi, onda ću ja odštampati tu grafiku i onaj koji je uradio će i dobiti. Znači, gledaoci mogu da učestvuju praktično u izložbi. Evo, to je otprilike onako najkraće što se može reći o mojim radovima. Inače, je dosta sve svedeno. Ja nikad nemam da bude prebogato sa elementima, nego su elementi malo svedeni i ovde je to tako da imate nekoliko polica i jedan ili dva elementa u policama. Akademiju umetnosti Dragan Karlavaris završio u Novom Sadu na likovnom odseku smer grafika, gde je odbranio i magistarski rad. U svom stvaralaštvu koristi stare grafičke tehnike dubake štampe, pre svega bakropis, akvatintu, rezervaš i suvu iglu.